skoro, gde si ti do sada jebati, ne razumem. Našao se novog dečka, pa si ovde dovela njega da ja šta vidim, mislim, njegov auto ili šta, jesi normalna djeva? Da, ovo je moj novi dečko. Ti si odlepila očigledno, mislim, načisto, da? Jesam odlepila, volim njega, više neću... Dobro, mogla si to i uče, pa neću ni ja sa tobom da budem. Neću više budem s tobom. Neću ni ja sa tobom da budem. Ne trebaš ti meni. Pa dobro. Ajde, batali me, znači nosi sa svojim dečkom. Ajde, čao. Ovo što je, ajde. Ciao, ciao, novi nivo, novi stil. Samo staro ime nosim, ponosim se ti.